Regionalnoj privrednoj komori Subotica se obratilo Ministarstvo građevinarstva sa molbom da se održi javna rasprava nacrta nacionalnog programa javne železničke infrastrukture za period od 2017. do 2021. godine. Normalno, saglasili smo se sa tim da se to održi ovde, jer smatramo da je u interesu kako Republike Srbije, tako i našeg regiona, da se železnička infrastruktura unapredi. Naša sreća u ovoj priči je zapravo ta što se, kao i u drumskom transportu, nalazimo i na železničkom koridoru 10, koji je u prioritetu i po nacionalnom programu javne železničke infrastrukture, da bude jedan od onih koji će biti unapređen. Shodno tome, očekujemo da i naš grad i, kažem, region ima određeni benefit u ovom smislu i da Subotica bude jedno od transportnih čvorišta u smislu železničkog saobraćaja. Pozvani su uglavnom predstavnici lokalnih samouprava u onim sektorima koji se, znači lokalne samouprave na teritoriji komore. Koliko vidim, došli su i kolege iz Zapadnobačkog upravnog okruga, što je pozitivno. Pozvani su ljudi koji u svom domenu poslovanja u lokalnim samoupravama se dotiču železničkog saobraćaja i saobraćaja uopšte. Ono što jeste jedna od stvari o kojima će se pričati danas ovde je upravo onaj deo priče oko finansiranja pružnih prelaza koje nas dotiču u smislu sigurnosti, bezbednosti i saobraćaja, kako železničkog, tako i drumskog, u smislu pružnih prelaza, i da vidimo kako će biti rešeno finansiranje istih, pošto smatramo da je to jedna od stvari koja je vrlo bitna u smislu finansiranja lokalnih samouprava. Koliko je meni poznato, deo novca se dobija iz budžeta za upravo ove namene. Sa druge strane, budžetski se finansira i javno preduzeće Železnice Srbije, koje su u istom domenu. Sad treba naći negde neku premosnicu da bi se ovo radilo efikasno, da bi nam pružni prelazi bili bezbedni.